zahvaljujem što sam ja ovde sad prisutan. Ja moram da kažem da ja nisam nikakav teolog i slušnjak. Ja sam sve vas slušao sa velikom pažnjom i puno sam naučio od vas, mene to interesuje, ali kažem nisam ja stručnjak, ja bi samo neke svoje, pošto ja već imam dosta godina i stalno sam bio, da kažem, možda tako kao podočasnik, naravno ja kao pravoslavac, hrišćanin, obilazio sam velika sveta mesta, od Gruzije, Jermenije i tako dalje, sve preko Svete zemlje, Svete gore, ali mene interesovalo uopšte religija, pa sam obišao i velike i rimokatoličke svetinja i prelepe džamije, na primjer u Uzbekistanu, onda u Pava džamija, na primjer, i tako dalje, i onda džamije neki u Egiptu. Da sam ipak dobio neki utisak o tome, pogotovo su me oduševljavale džamije u Uzbekistanu, koje su sasvim drugačije od ovih koje smo mi navikli u našoj bivšoj Jugoslaviji, koje zaista, pogotovo, koje su mnogo starije od džamija po Turskoj, i vidio sam one divne medrese i tako. Eto, ja bih trebao samo nešto da kažem što obično se dokaže, bar meni, što često teolozi, duhovnici kažu da nema slučajnosti. Evo sad smo mi ovde, govori se o čoveku, o Bogu, sinoć se meni javi jedan moj drug i sav oduševljen pola sata mi je pričao, eto baš u stvari o čoveku u Iranu. On je vodio jednu grupu iz Beograda od 18 ljudi, bili su 20 i, koliko se sećam, 4 dana po Iranu, obišli su skoro 5000 kilometara i on sa oduševljenjem kaže kako je to neverovatna jedna ljubav, jedno gostoprinstvo, jedna prisnost, da li je na istoku Irana, zapadu, da li je to bilo u Isfakanu, da li u Komu, i vidi se da je toliko ispunjen tim doživljajima, pa eto, to je u stvari baš čovek, znači, oni su nailazili na svugde, na čoveka koji je, kao što sam i ja često nailazio u islamskim zemljama, bio sam u mnogim islamskim zemljama, kažem, bio sam i u Azerbejdžanu, u Afganistanu, ne u Afganistanu, nego u Uzbekistanu, Siriji, Libanu, Egiptu, Tunisu i tako dalje. I kad naiđem na nekoga koji, da li je musliman, da li je pravoslavac, da li je Jevrin, kad kaže jedan je Bog, onda ja, stvarno, to mi je dovoljno, znači sve je rekao. Znači, svi smo braća, ja ne znam sad iz vaših izlaganja, čini mi se da je baš to poenta toga, znači jedan je Bog, za razliku od onoga što sam ja uvek prateći neka izlaganja i naših i stranih istoričara i komentatora koji su često dolazili do zaključka da su verski ratovi najgori ratovi koji su uopšte vođeni u istoriji čovečanstva, koji su najviše zla nanosili ljudima, koji su bili najzverskiji, tako. Ja sam se onda uvek pitao i došao na nekog zaključka da u stvari to nema veze sa religijom, da je to u stvari uvek ono što je Niče govorio, volja za moć kod nekih ljudi, posebnih ljudi koji nema, tu volju za moć, ja čini mi se, gledajući ili pravoslavci ili demokatolike ili muslimane, koji su pravi ljudi, koji su puni ljubavi, oni nemaju tu volju za moć, to imaju samo oni koji, znači, koji čini mi se nisu religiozni, koji žele da vladaju nad ljudima. I onda oni, koliko sam ja, ne znam da sam pravo da kažem, stvaraju fanatike, bilo koja religija, da li je to hrišćanstvo ili je jevrejstvo ili je islam, stvaraju fanatike koji u stvari njima služe da bi se njima poslužili da dođu do vlasti, da dođu do te volje
sam baš, pošto ste svi govorili ono lepo o čoveku, šta je čovek, čovekova duša, to je verovatno svi u islamu, kažem, ja delimično poznajem islam, najviše zahvaljujući mom divnom prijatelju, profesoru Božoviću, a i nekim mojim prijateljima koji su muslimani. Pretpostavljam da je to tako, jer teolozi pravoslavni kažu da je čak u mnogim aspektima čovek iznad anđela. A to se tvrdi na ovaj način, što čovek greši, svaki čovek greši. Ali on ako greši, on ima mogućnost da se pokaje, da se ispoveda. Ako anđeo pogreši, on odlazi u svoju suprotnost, on postaje đavo. A čovek ne može da postane đavo, pogotovo ako se ispovedi, ako se pokaje. Pa eto, ja sad da ne bi mnogo mudro, pošto ja nisam neki mudar čovjek, običan čovjek, htio bih da navedem neke primere koji su mene ispunili, čak sam i pisao neke priče o tako. Nemojte se čuditi što ću ja da navedem neke godine koje su davno pre nego što ste se i rodili, eto ima već dosta godine prošlo. Naprimjer, da navedem jednog predivnog čoveka, kažem, bio sam to u Uzbekistanu, to je bilo negdje 75. godine. I onako sav zadinjen, idem kroz Bukaru, kroz Samarkand, gledam one prelepe medrese, sve u onim divnim pločicama, keramičkim, pa arhitektura, onako sav izgubljen, prosto gledam te džamije, kažem, koji su sasvim drugačiji od ovih koje mi ovde znamo u Maloj Aziji, Evropi. I tako, i odjednom primeću, idem sredinom jedne ulice, pre toga sam i oduševio se kad sam vidio veliki spomenik nasadnik Hodže, koji u stvari, ja shvatam, i naš čovjek, iako je on tamo iz Uzbekistana. I odjednom primetim da mi sa trotoara, sa desne strane, prilazi jedan čovjek, kako prilike moje visine, možda i mojih godina tada, prilazi i vidi, ovdje ocenio, vidi da ja nisam Uzbekistanac, tako po licu i svemu. I na ruskom mi se obraća i pita odakle ste vi, ja kažem, ja sam iz Jugoslavije, tako, baš divno, nikad nisam vidio čoveka iz Jugoslavije, kaže on meni. Jel vi imate malo vremena? Ja kažem, evo, ja uživam, gledam, Bukara, Samarkand, predivno, nešto, ja sam skoro 5000 km daleko od moje kući i tako. On kaže, znate šta, ja bih htjela nešto da zamolim. Ja, mnogo bi mi učinili ako pođete sada kod mene kući da budete moj gost na ručku. I onako znajući da ipak često muslimani, naravno ja sam doživljavao to i na drugim mestima, ali ipak nije to sad, ovako se zna da sam ja pravoslavac, možda ima neka tako nešto da se ne ide u kuću. I ja njemu kažem, pa da nije nezgodno, znate, ja sam Srbin, pravoslavac. Ne, ništa, mi smo braća, on kaže, molim vas i ja, kažem, dobro, ako nije problem. I meni je bilo interesantno da vidim kako žive i tako. I ipak drugo je doživeti to direktno u susreću sa čovekom, nego samo da gledam ja zgrade ili tako. I stvarno mi dolazim, on ženi nešto na uzbečkom kaže, što sam ja pretpostavio da objašnjava, evo, sreo sam čoveka, spremni ručak, tako, ulazim u jednu prostoriju i ono što je za nas malo čudno, to je velika prostorija, samo jedan tepih na podu i ništa drugo. On kaže, izvolite, sedite, ja sad sednem, prekrstim noge, sednem, kaže, sad će on meni sve na ruskom, a ja njemu na srpskom. Mi su super, razumemo, sad će žena samo na brzinu spremi ručak, sad ja očekujem, možda će ona da unese neki, što kažem, i sofru ili tako. Ne, ona dolazi posle 20 minuta, pola sata sa jednim velikim poslužanikom, stavlja ispred mene, onako sva blista, sva puna ljubavi i tako posle su mi rekli, on je električar, ona je nastavnik u nekoj školi i tako. I izvolite, ja sad ne znam, ja sam se poslužio, ništa ne znam ni šta sam jeo,
tako sve je bilo naravno ukusno, ali najvažnije je bila ta njihova ljubav, prevelika ljubav. I sad da vas ne zadržavam mnogo, ja se mnogo zahvaljujem njima, na gospođu, tako on me ispraća. I što je najčudnije meni bilo, što je opet jedna divna stvar, on meni kaže, uvek kad dođete u Buharu, molim vas da budete naši gosti. Ja mislim da je malo je daleko, 1000 kilometra, eto tako to je bio na kraju još lepi taj poziv, znači tako. Onda, na primjer, da kažem sada, isto davno to bilo, sa ženom sam, ja uvek negde putujem, obilazim, nešto me vuče, pa dobro i planinarim, ali to kad sam bio sasvim mlad, ja vidim neki vrh i makar crku na vrh, kako sam počeo da starim i da se slažu godine, u stvari ja sam i uz pomoć nekih mojih prijatelja, pa i sam razmišljajući šta to mene vuče. I zaključio sam da čoveka vuče, naravno nisu svi ljudi planinari, ali vuče vas da budete što bliže nebu. Ja sam tako zaključio, što bliže Bogu da budete. I stvarno, kada dođe čovek na neki vrh tamo, pomučio se, jer bez muke i nema onoga pročišćavanja duše, osjećaj blizine Boga, nema bez muke, jer ako vas neko da ja vodim trupe tako povremeno i ja kada me sada ostavit ćemo autobus ili ne znam koji je nekim prije pola, ali moramo sada da idemo peške do Svetinje. Moramo da predamo, što je, ne znam da ste vi čuli, davno je jedan naš vladika, išao je, to je bilo pre rata, pre Drugog svjetskog rata, išao je u Čezan, vozio ga kočijaš do neke Svetinje i on odjednom vidi jednu baku koja jedva ide nekim prašnim putem i on kaže, ko stani i kaže, bako, valjda idete u manastir tada, kaže, uđite da se ne mučite, a ona kaže, pa ne, izvinite, ja nemam ništa, sam siromašna, ja nemam ništa da priložim Svetinji, samo ovaj svoj trud. I eto tako, kaže mi, kad čovjek se popne negde, osjeti da je bliži Bogu. I sad to, kažem, idemo, žena i ja, preko nekih brda, to je bio severni deo Kipra, 84. godine je to bilo, tačno 10 godina, pošto je turska vojska, vi znate, onda je zauzela 1/3 ostrva i, nažalost, nije više ostalo nikoga od Grka, pa nešto malo, ja mislim da je Alavita i ovih, ne Alavita, nego ovih Maronita, ostalo nam 2 sela, baš smo mi posetili jedno selo. I sad idemo nekim putićem, tako kroz šumu, jedan prema nama ide jedan čovjek u nekom zelenom odelu, i sad ja znajući da jedino možda bude musliman, ja njemu kažem selam alejkum. On meni isto vrlo ljubazno, kada je selam alejkum, ko ste vi, a kažem, evo, mi smo iz Jugoslavije, iz Beograda, tako, počnemo da razgovaramo na nekom polu-turskom, polu-engleskom, on je relativno dobro zna engleski, mislim da može da sporazumem, a ja naravno, onaj srpski turski, ja ne znam turski, nego ja tek onda kad sam išao u Tursku ili na Kipar, tek sam onda bio svestan koliko ja znam turski, u stvari, ja sam neke Turke nailazili koji su nas i vozili autostopom i su znali nemački, engleski, i onda sam ja lupao neke turske reči, oni su oduševljavali, kako vi znate turske. I sad on i taj čovjek, ja razgovaram na tom mešavini jeziku i ja njega gledam i kažem, pa šta ste vi? On kaže, ja sam hodža. Kako hodža u takvom nekom zelu? Kaže, ja sam bio hodža, u stvari sad više nisam, ja sam šumar ovde. Ako sad hođa pa šumar, dobro, ja nisam teo da ulazim, da ga nešto ne uvredim. I on isto tako kaže, kao to tih nekog godina ranije u Uzbekistanu, kaže on meni, znate šta, ja sam oduševljen, i on kaže, nije nikog vidio iz Jugoslavije, da li vi želite da budete moji gosti? Pa ja opet kažem, pa dobro, nije nezgodno, mi smo pravoslavci.
hrišćanin? Ne, i on kaže isto, mi smo brajevski, ja sam imao sreću, eto, stvarno sam nailazio na muslimane, ljude koji su mi bili potpuno bliski, kao da je moj pravoslavac. Ne, kaže, ajdete i sad ću ja, tu sam ja blizu nje kuće, dođem i tamo, on ženi isto nešto na tursku, kaže, žena sprema i ona, ne znam, nešto je malo znala, nije znala engleski, nego ćerka znala. I oni su tako, kao ručak i sad ja postoja se zahvalim i uvek nosimo nešto, neke bar čokolade, ako nađem neku decu ili nešto tako. A on kaže, a ne, čekajte, vi sad, evo, već je posle podne, vi ste da budete naši gosti, da prespavate. Gde ste ih pošli? Pa mi smo uglavnom, ja sam htio da vidim neke freske i da neki stari manastir iz početka 14. veka koji je prvo bio jermenski, pa posle grčki i tako. Ne, kaže, ništa vi ne brinite, vi ste prespavate kod nas, pa ću ja ujutru da znam da je to da vas izvedem, nezgodno mi ne, samo po našim običajima, žena će da, ako se ne ljutite, spava u jednoj sobi i u drugoj, pa šta se ljuti, nema problema. I tako i on je nas sutradan odveo tamo i do tog manastira i mi smo se godinama dopisivali, u stvari njegova ćerka koja je imala tada 18 godina, koja je relativno znala engleski, dopisivali smo se, on je ponovo zvao da dođemo i tako dalje. Tako onda još neki, sad ja ne znam da ne zadržavam dosta vremena, prvo mogu bi da pričam dosta dugo o tako nekim predivnim susretima, ali eto, da ne zadržavam, kažem, to smatram da nailazeći na takve divne ljude, pa i na rimokatolike i onda uvek se setim sa tugom zašto ljudi iznevere ono što je u svakoj monoteističkoj religiji osnova, to ja smatram da je ljubav, da je bratstvo i što isto i kažu duhovnici da ako čovjek samo voli Boga, onda nije pravi čovjek. Ako voli samo čoveka, ne voli Boga, opet nije pravi čovjek. Znači, mora da voli i Boga i čoveka, jer smo mi stvoreni po Božjem liku, mi smo Božje stvorenja i treba najbolje da čovjek teži ka tome da tu ljubav spoji, da to bude zajedničko, znači ljubav prema Bogu i čoveku i onda će da bude pravi čovjek, onda verovatno neće da greši, da pravi nešto što ne dolikuje jednom bogolikom čoveku, jednom biću, tako. Tako, eto, hvala vam da ne zadržavam, ako, kažem, mogu bi da pričam dugo o tim mojim susretima, ali, eto, možda je ipak dovoljno. Ja se ponosim mojim prijateljem, nikoga nije predstavio, ja sam grešan. Vlada je nemoj da me hvališ, samo molim te. Mnogo je puto. Inače je po struci čovjek koji je završio engleski jezik, kako je rekao, vodio je bezbroj grupa stranaca i pravoslavaca, Amerikanaca i Engleza, koji su, ima i koji su bili pravoslavci, i oni koji su prelazili iz evangelističke, objavio je 7 knjiga, tako? Predivni medaljoni o njegovim susretima sa duhovnim ljudima. To kad čitate, poverujete da je svet lep i da na svakom koraku vas očekuje duševan, dobar čovek koji će vam pružiti ruku, a ne udariti po sevanici. Dakle, te knjige, ja sam imao čas jedno 2 da promovišem, kad pročitate, to su lek za dušu. Vidite, svet je pun dobrih ljudi.